Andersen priča priče. Sneško Belić. A da, počinje da bude hladno, ali kada dođe prava zima, to može biti stvarno magično. A sada najvažnija stvar. A zašto je to najvažnija stvar? Da bi mogao da uradi ovo. Zbog tebe mi se srce ozari. Mogu li da zamolim za ovaj ples? Naravno. Zaljubljeni, pogledaj ih samo. Stalno šetaju zajedno, drže se za ruke, samo se ljubakaju. Dođe ti da se izleješ. Ali izgledaju predivno. Tako su srećni. Molim te, da vidimo kako će biti srećni kad se nabiju u istu kućicu i kad moraju da dele istu posudu za vodu. Vraćaj se nazad u svoju kućicu. Ako misli da će me prevariti da delimo posudu za vodu, onda laje na pogrešno drvo. Zaljubljeni su rekli da su ozareni. Šta je to ozareni? To je nešto kao hladno i toplo u isto vreme. A šta je to hladno i toplo? Hladno je, ti si hladan, a toplo, to je, saznaćeš uskoro kada se pojavi sunce. Ti si baš pametar, zar ne? Da, ja znam sve, išao sam tu i tamo. Stvarno? Gde si išao? Znaš, u šumi, polje i nekad sam živeo u kući, bar dok me nisu izbacili jer sam ujedao kućne pomoćnice. Mislim, pa šta su očekivali, ja sam pasa, a oni su uvek govorili da ima dobre batake. Šta je to kuća? Ovo je kuća, to je kao kućica za pse, samo što ima i peć. Peć, stalno je upaljena cele zime i uvek možeš da legneš ispod nje i da osetiš prelepe mirise. To zvuči sjajno. Možeš je videti odavde, kroz prozor. Nema ništa lepše od ležanja ispod te peći. Ona je tako prelepa. Njeno držanje, njena aura, njeno zračenje. Moram da budem sa njom. Ali ja sam prikovan za ovo mesto. To je dobra stvar. Znaš šta bi se desilo kad hladni Sneško dodirne toplu peć? Bio bi... Tačno! Ozaren! Šta? Ne! Pa da, toplo i hladno u isto vreme, kao što si rekao. Ozareni kao zaljubljeni. Ne, ne mogu da verujem. Ali to je bila istina. Sneško se zaljubio u peć do ušiju. U stvari, do šargarene. Prestani, volim te, umirem od smeha. Pa ne mogu da prestanem da je volim. Zbog nje se osjećam tako, nisam se nikada u životu tako osjećao. Pa tek si napravljen danas popodne. Ostaću budan cele noći i uživaću u njenoj lepoti. Patetično. Idem ja na spavanje. Vidimo se. Mogu li da zamolim za ples? Naravno. Osjećam se tako ozareno. I ja.
jedan dan sa smrznutom vodom? Samo šetaj, ajde, ajde, prođi. Umora da sam zadremao, nije ni čudo. Posle svog onog plesanja sam se umorio. Plesanje? Da, prošle noći moja ljubav peći je došla i plesali smo satima. O, baš sam mislio da ne može biti gore. Ona je sjajna igračica. Budalo jedna, to je bio san, maštao si. Nije tačno, bio sam ozaren, a i ona je bila. Ja sam još uvek ozaren, a ona... Ona je nestala. Naravno da je nestala, probudio si se. Ne, u kući. Ona je nestala. To je samo mraz, veruj mi, peć je još uvek u kući. Ali ne mogu da je vidim. Kako ću da joj se zaljubljeno divim ako ne mogu da je vidim? O, smiri se, otopit će se za par sati. Ali ja ne mogu da čekam, moram da je vidim. Ne, zaljubljen sam u nju. Nisi. Jesam. Znam da jesam, jer ako je ne vidim, ja ću biti očajan bez nje. Oh, hajde, prestani s tim. Toliko je volim. U redu, verujem ti, samo molim te, prestani da plačeš. Moram da je vidim. O, u redu. Olizat ću prozor zbog tebe, samo prestani da plačeš. O, hvala ti, hvala ti, hvala ti. Ne. O, pogledaj, siroti pas je zalepio svoj jezik na zaleđeno staklo. Idem po toplu vodu. O, sirota kuco, ne brini, oslobodit ćemo te. Ne brini. O, o, hvala ti, hvala ti, ti si tako dobar drug. Peć i ja nećemo nikada zaboraviti šta si uradio za nas. Pogledaj, vidim je. O, ona je lepo ista kao sinoć. Tako sam neverovatno srećan i opet sam ozaren. A, zar si stvarno tako srećan gledajući je? Ne, čini me samo srećnim pogled na nju, mada sam vrlo srećan kada je gledam. To što sam zaljubljen u nju čini me srećnim od najsrećnijeg stvorenja na svetu. To je prilično srećno. I tako je Sneško provodio dane diveći se svojoj ljubavi, a noći plešući sa njom. Onda se vreme odjednom promenilo. Još jedan novi dan. O, otopljena voda? Osećam otopljenje. O, Sneško! O, dobro jutro, druže. Dobro jutro. Kako je, kako se osjećaš? O, predivno. Prošla noć je peć izgledala prelepo, pa se osjećam ozareniji više nego ikada. Pa, mislim da to nije razlog zbog kojeg se osjećaš ozareno. O, ali jeste. Svakog dana sam sve više i više zaljubljen. Danas osjećam da mogu da letim na toj ljubavi. Jesi li tužan? O, moj siroti druže, šta mi je u redu? O, moj siroti druže... O, tako sam srećan. Vole bih kada bih mogu da to podelim sa tobom. Drago mi je što si srećan. Mm. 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 Oh. Mm.
To je čudno. Čudno. Vatra u peći se gasi bez ikakvog razloga. Sreća što se vreme poboljšava. Da, ali pogledaj, naš lepi Sneško se istopio. Izvoli tvoju šnalu. I tvoj šal. Šta je ona crna stvar? To je lopatica za čišćenje peći. Sad mi je jasno. Sneško je bio napravljen na lopatici. Ne mogu da shvatim kako je dospela tu. Sigurno je bila pored peći sinoć. Prava misterija. Ne, nije to. To je bila istina. Vidim da je tvoj prijatelj otišao. Da. To je tako tužno. Ipak on nije bio tužan. Bio je srećan, bio je... Slušaj, ne znam šta bih htela da... Mislim, nekad odemo na neku kosku ili tako. Mislim, ako želiš, razmisli, znaš, bez obaveza. Valela bih to. Da? Yeah! Super! Znam da je ovo naš prvi sastanak, ali večeras je pun mesec, pa ako bih htjela da odemo da zajedno zavijamo, znam gde bi mogli da dobijemo odlična mesta. Pas je od svog dobrog prijatelja naučio da koliko god kratak bio, život bez ljubavi nije nikakav život.